Pozdrav dragi moji, dobrodošli na kanal Slađeni recepti. Danas pripremamo postne pizza kocke. Predivnog ukusa i još lepšeg izgleda. Šta nam je sve potrebno? U 450 g brašna umešat ćemo jednu kašičicu kvasca, jednu kašičicu soli i pola kašičice kurkume. Sve ćemo to lagano da izmešamo varjačom. Dodajemo 180 ml ulja i 180 ml kisele vode gde smo stavili kašičicu šećera. Mešamo varjačom. A zatim krećemo mešanje rukom. Testo je toliko lepo da se ne lepi za ruke i nije potrebno dodavanje više brašna. Kad smo testo lepo umesili, pokrićemo ga folijom i ostaviti na toplom pola sata. Dok nam testo nadolazi, mi ćemo da pripremimo fil. Potrebno nam je 250 g praziluka, kojeg smo sitno iseckali, i 400 g šampinjona, također sitno iseckali. Fil ostavimo da se ohladi, vraćamo se testu koje je odstajalo. Testo ćemo još malo da izradimo rukom, a zatim ćemo ga na radnoj površini iseći na 4 jednaka dela. Svaki deo formirat ćemo u lopticu. Zatim kreće se izradom. Loptice ćemo da tanjimo veličine pleha u kojem ćemo da pečemo ove kocke. Meni je pleh bio dimenzije 34x22. Tepsiju ćemo da nauljimo, a zatim lagano sa oklagijom razvaljeno testo prebacujemo u tepsiju. Testo ćemo još malo rukom da povučemo, a zatim ćemo da ga premažemo sa dve kašike kečapa i posuti sa origano. Fil koji nam se prohladio podelit ćemo na tri jednaka dela, a zatim ćemo jedan deo da stavimo preko kore. U fil smo stavili kašičicu soli i pola kašičice bibera. I dok nam voda nije uvrila, nismo ga sklanjali sa vatre. Ako slučajno voda ostane, vi ćete da odsjedite višak vode. To je voda koju su pustili šampinjoni. Zatim preko fila razvaljamo drugu koru. Isto oklagijom prebacujemo preko fila. Opet ćemo rukama lepo da izjednačimo koru. Premazujemo kečapom. I posipamo origano. Opet ide fil, drugi deo fila. Preko fila idemo treću koru. Opet i nju premazujemo kečapom. I posipamo origanom. I treći deo fila. Četvrtu koru stavljamo preko fila i samo ćemo da je premažemo kečapom i pospemo origanom.
Gotovo testo izbockat ćemo čačkalicom, pokriti folijom i ostaviti 10 minuta da odstoji dok nam se rerna ne zagreje. Uključimo rernu na 180 stepeni i pečemo 25 do 30 minuta. Ovaj recept je fantastičan, hvala mojoj Priji na predivnom receptu koji sam morala da podelim s vama. Pečeno, ohlađeno, sečemo na kocke i kao što uvek kažem, uživamo u svakom zalogaju. Hvala što me pratite, bit će još ovako lepih divnih recepata. Prijetno!